Pa evo ljudi, prvo da vas pozdravim, dobrodošli na stadion Crvene zvezde. Kao što znate, uvek na kraju polusezone se okupimo da napravimo jednu retrospektivu perioda iza nas. Pre svega, na početku ovog mog izlaganja, prema što vi krenete sa pitanjima, hoću da kažem da nismo ispunili ciljeve koje smo sami zacrtali. Nismo ispunili i ovom prilikom želim da se izvinim najširoj zvezdaškoj javnosti, jer smo i mi sami unutar kluba, kao i oni, očekivali više. Epilog svega ovoga o čemu govorim je rastanak i raskid ugovora sporazumni sa dosadašnjim trenerom Barakom Baharom. To tako jednostavno biva u fudbalu, takav im je posao, kad nema rezultata, prvi strada trener. Želim da kažem, da se zahvalim ovom prilikom Baraku Baharu na šestomesečnoj saradnji. Uradio je čovek i mnogo dobrih stvari, kvalitetnih stvari o kojima možemo posle da govorimo. Drago mi je izuzetno što se rastajemo kao prijatelji, što je on svestan velikih, možda i nerealnih očekivanja koje je Crvena zvezda imala u ovom periodu i pored najbolje volje što nije mogao da ih ispuni i obraduje najširu zvezdašku javnost. Rastajemo se kao prijatelji i želim da prekinem sve one špekulacije da će advokat imati pune ruke posla, da će da po ugovoru se on zaštitio, da moramo platimo ogromne penale i tako dalje. To su sve neproverene priče. Ugovor je jasan. Bio je potpisan ugovor na 3 godine. Barak Bahar imao svoju platu. On će imati pravo da prima platu dok ne nađe novi posao. Ali jednostavno, on nije čovek koji želi da uzima pare koje nije zaradio. On je čovek koji će ubrzo naći novi klub i tog trenutka će prestati obaveza plaćanja Crvene zvezde prema njemu. Baraku bih rekao još par reči. Iskreno mi je žao što je došlo do prekida saradnje. Radi se o odličnom treneru koji je došao ovde da bi bio jedno osveženje, da bi napravio iskorak rezultatski pre svega u Evropi. Radi se o odličnom čoveku. Jednostavno, neke stvari se nisu poklopile. Od one početne euforije koja se desila u julu i avgustu, podignut taj letvica očekivanja. Međutim, ušli smo u krizu iz koje nismo mogli da se izvučemo i on je svestan toga i mi smo pre mesec dana obavili jedan razgovor i razgovarali smo često na tu temu, tako da je on i sam svestan da s ovim kvalitetom igrača nije smeo da dozvoli pre svega u domaćem takmičenju da završi jesen kao drugoplasiran. Da budem iskren, ne u njegovu odbranu, nego ta reč sreća zlonamernici mogu da ni podaštavaju, ali Baraku se sve svelo u 2 utakmice gde bi drastično promenilo njegov rezultat u Crvenoj zvezdi. To je utakmica u Bernu i jučerašnja utakmica. Mislim da u obe utakmice Crvena zvezda zaslužila da pobedi, nije pobedila. Sada pričamo o statistici, koliko smo izdominirali obe te utakmice, koliko šansi promenili. Znate kako ono kažu, statistika je kao bikini. Mnogo toga otkriva, ništa ne pokazuje. Tako da jednostavno treba da čestitamo i Young Boysu i Partizanu na te 2 pobjede. Nama ostaje žal što bolju igru nismo materializovali, jer da jesmo, Crvena zvezda bi u Ligi šampiona završila sezonu kao treće plasirani tim. To je nešto što smo i projektovali. Mi da uzmemo 4 boda, planirali smo da pobedimo kući Young Boys na strani, da igramo nerešeno. U minusu smo za ta 3 boda i to je ono što možemo da konstatujemo kao neuspeh u Ligi šampiona. Da smo juče pobedili u derbiju, gde smo bili apsolutni favoriti, kao nikada do sada, ja o kladionicama ne volim da govorim, ali te kvote su nešto što su matematički proračuni realni.
Znači, nikada u istoriji derbija nije bila ovakva kvota i ovako Zvezda ušla kao apsolutni favorit, gde je kvota na pobedu Partizana bila 3.85, a Crvene Zvezde na 2.15. To govori koliko je Crvena Zvezda bolja i kvalitetnija u ovom trenutku od Partizana. Nažalost, nismo pobedili, a da jesmo, završili bi jesen kao jesenji šampioni sa 5 bodova više od drugoplasiranog. Zbog te dve utakmice pre svega, znači Young Boys u Bernu i jučerašnja utakmica s Partizanom, možemo da okarakterišemo ovu jesen kao neuspešnu i kažem, Barak Bahar kao jedan svestan, korektan, pošten čovek je sagledao sve stvari i rekao je treba da se razićemo. Jer kad smo dogovarali sa njim, ja sam njemu tada rekao u Crvenoj Zvezdi će ti sve dati osim vreme. Bilo je mnogo pritisaka i tokom sezone kad je bilo nekih neuspeha da se razićemo sa Barakom, međutim Crvena Zvezda je kroz svoju istoriju dugu 78-79 godina i gradila imidž ozbiljnog kluba kao klub koji ne menja na svaka 2 meseca trenere. Nego kao ozbiljan klub stane iza svog trenera kroz istoriju, da li je to bio Miša Pavić, Miljan Miljanić, Branko Stanković ili neki drugi. I želili smo ih, podržavali smo, imao iskrenu našu podršku, međutim, postoje neke crvene linije preko kojih ne može se pređe, jer interes Crvene Zvezde je veći iznad od svakog pojedinačnog interesa. Eto, to je ono što sam hteo da vam kažem. Nisam hteo ovo da pričamo jer sam znao da ćete me pitati sutra na konferenciji medije koju ćemo održati ovde u 13 časova, jer želim da ta sutrašnja konferencija za medije bude svečarskog karaktera i da pričamo o budućnosti, jer ćemo promovisati novog šefa stručnog štaba. Naravno, vi ćete sad imati pitanje, moje da odgovorim, pitajte šta god hoćete. S obzirom da ja sam vama nekoliko puta rekao, ja kao prvi čovjek kluba koji na kraju donosi konačnu odluku, ja sam najodgovorniji. I uvek sam ja kriv. I nikad neću dozvoliti da se bilo kakva krivica uperi ili padne nekog od mojih saradnika, jer i ja sam njih birao i onda ako je njihova greška, ja sam pogrešno izabrao. Isto tako i što se tiče Baraka Bahara. Tako da apsolutno prihvatam krivicu na sebe što se tiče svega što se desi u klubu. I rezultatski, i finansijski, i svega ostalog. I to sam vam rekao i ne verujem da je to izgovorio jedan generalni direktor na svetu. Prvi put kad Crvena Zvezda ne bude šampion, ja podnosim ostavku. Jer ja sam vrh piramide, imam komandnu odgovornost, nešto nije funkcionisalo u mom sistemu gde sam imao neograničena ovlašćenja. I uvijek ću preuzmem odgovornost na sebe. Izvolite, imate li pitanja? Ali isto tako da vam kažem, prema što vidim, krenu se dižete ruke. Možda je prepotentno, ali kao što preuzimam odgovornost za neuspehe, tako sve uspehe pripisujem sebi. I uvek ću ponavljati, pošto vidim da ogroman broj ljudi zaboravlja, period od 2014. godine kada sam došao zajedno s ovim ljudima i preuzeo Crvenu Zvezdu, da je to bio klub pred raspadom, klub pred bankrotom, gde se predlagao odlazak u PPR, što je jedan vid stečaja, to su predlagali najeminentni stručnjaci iz najeminentnijih revizorskih kompanija. Tako da imam nekad osjećaj kao da se neki probudili iz nekog zimskog sna, pa kažu ANDIA je, a ja onda šta da im odgovorim? A 7 šampionskih titula, a 7 grupnih faza UEFA takmičenja, a 3 lige šampiona, a 260 miliona eura prihoda iz inostranstva, a stabilnost u poslovanju Crvene Zvezde, a uspešan prolazak UEFA monitoringa kvartalni, gde se svaki put dobija licenca u roku,
a perfektno poslovanje Crvene zvezde gde imamo nula u sivoj zoni, nula, ne znam koja firma u Srbiji može se podići tim, a 72 miliona eura tržišna vrednost današnja igrača Crvene zvezde po transfer marketu. I za to sam ja zaslužan. Kao i za ovo što sam kriv. I zato i nisam hteo da ljudi ostali sede ovde pored mene, jer ne želim da delim odgovornost. Sutra ćemo, kad budemo pričali o budućnosti, kad budemo promovisali novog trenera, tada ćemo biti svi zajedno ovde. A sada izvolite, pitajte sve što vas interesuje. Izvoli. Dobar dan, gospodine Terziću. Da li je Vlada Milojević i definitivno novi trener Crvene zvezde i da li bi Barak Bahar preživeo da je pobjedio juče u derbiju? Jeste, Vlada Milojević je za sada jedini kandidat. Sinoć smo obavili razgovore. Danas očekujemo sastanak sa njegovim agentom i sve ide u tom pravcu da će sutra u 13 časova Vlada Milojević biti promovisan u novog šefa stručnog štaba Crvene zvezde. Da je Barak Bahar juče pobedio, naravno da bi nastavili saradnju, 5 bodova više. Vi znate da je Skupština kao najviši organ kluba, gde se okupljamo 2 puta mesečno, postavila osnovne ciljeve kluba. Prvi je sportski rezultat koji podrazumeva osvajanje šampionske titule i svake godine igranje UEFA takmičenjima. Mi smo to ove godine ostvarili. Crvena zvezda igrala Ligu šampiona, što je nekad bila misaona imenica. Jedini klub od Minhena i Milana pa do Istanbula, na ovim prostorima, je Crvena zvezda koja je ove godine igrala Ligu šampiona. I onda čujem komentare, sramno, nedopustivo. Od Minhena do Milana do Istanbula samo je Crvena zvezda igrala Ligu šampiona. I ono što je jako važno što hoću da kažem, nisam zadovoljan rezultatima Crvene zvezde. Ali po igrama koji smo pružili, ovo je najmoćnija Crvena zvezda u Evropi od kad sam ja ovde. I kogod poznaje fudbal i hoće da bude realan, mora prizna. I obe utakmice sa Manchesterom, i obe utakmice sa Leipzigom, i obe utakmice sa Young Boysom. I kogod podcenjuje Young Boys kao klub, mora prvo se presaberi da kaže Young Boys je šampion Švajcarske, koja je ozbiljna država, čija reprezentacija na svakom takmičenju kao apsolutni favorit ulazi u utakmice protiv reprezentacije Srbije i pobeđuje nas. Toliko Young Boys. To što smo mi postavili kao cilj da pobedimo Young Boys i u drugo odigramo nerešeno, to je samo dokaz naše vere u naš rad i kvalitet i moć Crvene zvezde. I mi ćemo nastaviti da postavljamo visoke ciljeve. Izvolite. Mogu ja još jedno ako ne. S obzirom na to da je došlo do promene trenera, da li će igrački kadar doživjeti određene promene, odnosno velike promene? Evo, malo prije ste pomenuli NDI-a, zvezdaška javnost, što prije želi da mu vidi leđa? Pazite, zvezdaška javnost je surova. Kao što sam malo prerekao, ne da vreme. A svedoci smo mnogih igrača u prošlosti koji su bili u Crvenoj zvezdi, nisu se snašli u kratkom periodu, a zvezda ne da vreme, gde su posle dokazali su ozbiljni igrači. Da ne nabrajam sada. Znači, kod nas očekuju odmah, čim dođe posle 10 dana, da bude Messi. Dečko izgubio samopouzdanje, doveden je kao isključiva želja Baraka Bahara. Svi vi ovde prisutni sada, znam vrlo dobro šta ste pričali o tom Baraku Baharu u julu i avgustu. Vi ste ga veličali, vi svi koji sedite ovde. I rekli ste da je čudo, a ja sam spuštao loptu. I rekao sam, Barak Bahar ne može sam ništa, on je samo jedna karika u lancu. Želeo je klasičnu devetku, želeo je njega, isključivo njega, nije se poklopilo. Mnogi, ne kažem da je pogrešio, vreme će pokazati da li je pogrešio ili nije. Polako. Greške su sastavni deo ovoga posla koji radimo. U matematici je 2 i 2, 4. Ovde mnogo stvari utiče
na to da će se igrač snaći ili ne. Ne samo pritisak i velika očekivanja, nego i sistem igre i sa igrači i sve ostalo. Tako da vidjet ćemo, Šerif Ndiaye ima ugovor, ostaje sigurno, on ne može u januaru da promeni klub jer je već po FIFA propisima imate pravo da promenite tri kluba, nastupate za dva, on je već nastupao za Adanu i za Zvezdu, tako da ne može ni da ide nigde. Tako da ostaje do juna sigurno, dolazi novi trener, vidjet ćemo kakav će tretman imati kod njega, ali mislim da ravnopravno kreće kao i svi ostali, od njega zavisi. Čekaju nas teške pripreme, naporne pripreme, duge, gde će novi trener moći da se uveri u kvalitete svih igrača. Ali ako si me još pitao oko igračkog kadra, ja iskreno mislim da Crvena Zvezda ima veliki igrački kadar, verovatno veći nego što je potrebno sada u ovoj situaciji kada nemamo evropske utakmice. Tako ćemo gledati da se rasteretimo igračkog kadra i zbog financija i zbog mira u slačionici. Mnogo je bilo nezadovoljnih igrača u slačionici koji su očekivali da igraju. Ja sam rekao sinoć Vladanu Miloviću, bilo nas je 8 ili 9 na sastanku. Evo sada da uzmemo da napišemo, da uzmemo papirić i olovku. I da svako od nas krijući napiše najboljih 11, svi ćemo napisati drugačijih 11. Jer imamo veliki broj kvalitetnih igrača. I Baraku nije bilo ni lako da hendluje sve to. Ali nadam se da ćemo u januaru malo rasteretiti taj igrački fond. Izvolite. Da li biste sada s ove distance, s obzirom na to kako se razvijala situacija, možda izabrali drugačije kada ste dovodili Bahara i šta mu najviše zamerate u celoj ovoj situaciji? Da li možda odnos sa igračima? Šta si rekao, izvini, ponovi, oko stranaca? Da li mu zamerate to što imamo malo drugačiji odnos prema igračima? Pa ne znam šta tačno misliš, drugačiji odnos prema igračima. Pa nije toliko bio blizak s njima, nije bio dovoljno na terenu, možda tako se proveja mišljenje u javnosti. Da, pa dobro, on ima svoj stil rukovođenja i odnosa sa igračima koji su dali rezultate u zemlji gde on radio, gde uzeo 6 šampionskih titula. On ima taj stav kao što imaju, i to u Izraelu svi treneri praktikuju kad smo se raspitali, da on sa strane posmatra, analizira, a da veliki deo toga prepušta svojim saradnicima. Naravno da nisu tačne priče koje su bile da on sedi u kancelariji tokom treninga i tako dalje. On je svaki trening, na svakom treningu od početka do kraja bio prisutan, rukovodio, nadgledao i tako dalje. Tako da on imao taj neki svoj stil, sistem. Mi smo razgovarali sa njim gde smo rekli da je ovo Srbija, da ovde igrači drugačije se ponašaju, da očekuju i bliski odnos sa trenerom, da očekuju i da im se kaže, i da im se objasni zašto ne igraju i šta treba da poprave da bi igrali i ostale te stvari. Međutim, njegov stil prosto je takav da ostao je dosledan tome. Sve ostalo je sad stvar neke individualne procene. Da li drugačije izabrao trenera? Pa znate kako, mi Baraka pratimo konkretno od utakmice sa Olimpijakosom, to je bilo prošlog leta u drugom krugu kvalifikacija za Ligu šampiona, kada je demolirao Olimpijakos u Atini na Karaiskakiju 0-4. I to što smo videli, to je bio model kako mi želimo da Crvena Zvezda izgleda u Evropi. Sa visokim presingom, moderno, hrabro, visoko, na svakom delu terena i posle toga, kao što znate, prošao Olimpijakos, prošao Apolon Kiparski i eliminisao Crvenu Zvezdu. I od tada smo pratili njegov rad, raspitivali se, pogotovo kod trenera srpskih koji su radili u Izraelu, gde smo dobili sve najbolje ocene. On je tamo stvarno ikona, legenda, je vjerojatno jedan od najboljih trenera kojeg Izrael ikad imao, a veoma mlad, on je 79. godište. Tako smo bili ubeđeni u svega da je on idealno rešenje za Crvenu Zvezdu. Mi smo dominantno već 6. godinu za redom osvajali šampionsku titulu, ali smo negde osetili da je to malo za
za zvezdašku javnost. Zvezdaška javnost se više ne zadovoljava samo sa šampionskom titulom. I morali smo da iskoračimo. Nama je jako zasmetale te dve utakmice u Evropi, u Ligi Evrope, ne u Ligi šampiona prošle godine, gde smo bili jako, jako inferiorni u Trabzonu i u Monaku. I to nije to što kako Crvena zvezda treba da izgleda. I mislim da je ove sezone u višem nivou takmičenja u Ligi šampiona bila mnogo bolja, mnogo kvalitetnija, mnogo dominantnija i u svakoj utakmici smo do poslednjih minuta bili aktivni. Konkurentni, napadali, stvarali šanse i do poslednjih minuta niko od gledalaca nije napustio stadion. Meni nije dobro kad se setim Bajerna u Beogradu 6-0 i 65. minut kad su navijači Crvene zvezde krenuli da napuštaju stadion. To nije to što mi hoćemo od Crvene zvezde. Ono što mi hoćemo od Crvene zvezde, to su ove igre u Ligi šampiona koje smo imali sa Barakom Baharom. Nikada ovoliki broj šuteva u okvir gola, nikada ovoliki posjed lopte, nikada ovako konkurentno Crvena zvezda nije izgledala u evropskim utakmicama kao što je bila sada ove jesene u Ligi šampiona. Sve ovo ja pričam kao fudbalski čovek, kako tako osjećam. Svako sa druge strane može da me demantuje, da mi kaže, gospodine, vi ste uzeli samo jedan bod. Kraj. Tako da prihvatam krivicu. Jer, da vam kažem, rezultat je uvek jedino merilo kvaliteta. Sve ostalo su lične, subjektivne, paušalne procene. Tako da vi možete da kritikujete Zvezdana Terzića ili ovo rukovodstvo ljudi koji nas ne vole. A znate kako naš narod kaže, krivo sedi, a pravo besedi. Niko ne može da mi oduzme 7 šampionskih titula. Niko. Niko ne može mi oduzme da smo preuzeli klub pred raspadom, pred bankrotom i da smo napravili od Crvene zvezde klub koji igra Ligu šampiona. Niko to ne može da mi oduzme. I svidelo se to nekom ili ne. Zvezdan Terzić s ovim rukovodstvom je jedan od najuspešnijih rukovodilaca koje je Crvena zvezda ikada imala u svojoj 78 godina dugoj istoriji. Ja kao rođeni zvezdaš sa imenom i odrastao sam kao zvezdaš i umreću kao zvezdaš. Ja bih iskreno voleo da umesto mene dođe neki bolji koji će napraviti još bolje rezultate. A Crvena zvezda je jako demokratski orijentisan klub sa statutom koji ne verujem da ima još neko u svetu, gde su izbori potpuno transparentni, gde svaki član od 26.000 članova koliko imamo može da glasa na tajnom glasanju i da bude biran. I još nisam video da se ikad iko prijavio da bude kandidat za prvog čoveka kluba. A to meni govori da svi pametni ljudi su svesni koliko je kompleksno voditi Crvenu zvezdu. Ali evo, vreme je pred nama, postoji jasno utvrđena procedura. Kad god neko pomisli da to može bolje, evo ja srećan da se pomerimo, daj da mu damo podršku da napravi još bolje rezultate. A ja vam kažem da ćemo i ove godine osvojiti šampionsku titulu. I meni će 19. juna biti 10 godina u Crvenoj zvezdi i to će biti 8. šampionska titula. A daj Bože da budem imao naslednike koji su bolji od mene u rezultatskom smislu. Jer ponavljam, rezultati su jedino merilo kvaliteta. Sve ostalo je paušalna ocena. Izvolite. Zadržao bih se na treneru. Evidentno je da je Barak Bahar imao dosta grešaka, ali imao i nekih pozitivnih stvari vezano za afirmaciju mladih fudbalera. Da li mislite da ste preuzeli određeni rizik tokom proleće i leta kad ste pregovarali s njim zato što je stranac, možda jednostavno čovek nije kliknuo, mislim, kroz istoriju Crvene zvezde, posebno ranijih godina, svesni smo da je jedino Walter Zenga kao stranac uspeo ovde da se ostvari i kao čovek i kao trener. To je jedno pitanje. Crvena zvezda je, malo pre sam rekao, jako kompleksan sistem. Ja sam evo 10 godina u Crvenoj zvezdi i dalje svakog dana učim šta je Crvena zvezda. Ovde se prepliće mnogo interesa, zato što je Crvena zvezda najveći klub na ovim prostorima i zato što je emocija i ljubav naroda na najvišem mogućem nivou. I Crvenu zvezdu stvarno treba razumeti da bi je vodio.
Verovatno i taj problem što je došao sa strane iz zemlje gde su drugačiji običaji, kultura, odnos, vrednosti. Verovatno i to doprinelo da se ne snađe. Ali kažem, on je dobar čovek, odličan trener. Da smo juče pobedili i otišli na 5 bodova, vremenom on bi iz dana u dan više spoznavao Crvenu zvezdu i prilagođavao se, jer želeo da uči. Želeo i zavoleo je Crvenu zvezdu, zavoleo je grad Beograd, zavoleo je ove ljude ovde i iskreno mi je žao što nismo nastavili saradnju. Jer to je bio ozbiljan projekat, 3-godišnji, ali, kažem, desilo se što se desilo, što govorio Vujadin Boškov, postoje samo 2 vrste trenera. Oni koji su smenjeni i oni koji će biti smenjeni. I to je tako. I on je to tako i prihvatio, sinoć, dostojanstveno, časno, pošteno, onako u skladu sa njegovim ljudskim vrednostima. I sve te priče, da ponovim još jednom, kako se on obezbedio nekim ugovorima, kako će on tužiti, sve su to neozbiljne priče, netačne informacije, on ne želi novac koji nije zaradio, on je trener od velikog autoriteta, on će veoma brzo naći novi klub, dok ne nađe Crvena zvezda će u skladu s ugovorom njega plaćati redovno. Vito, bih još jedno pitanje, nije vezano za Baraka Bahra, ali je vezano za klub. Jutro smo bili svedoci da Evropski sud doneo odluku da UEFA i FIFA nemaju monopol nad novim takmičenjima. Juče smo opet čuli izjavu Karl-Heinza Rummeniga, legende evropskog fudbala, da nije dobro da pojedine zemlje, pojedini klubovi osnivaju takmičenja. Kako je mišljenje Crvene zvezde i vas kao generalnog direktora, s obzirom na sve to ukrupnjavanje, evo svedoci smo da se pominje i ulazak klubova iz Saudijske Arabije u Ligu šampiona i sličnih stvari? Pa video sam jutros odluku suda u Luksemburgu, gde je proglasio nelegalnom odluku UEFA i FIFA da štite i da imaju monopol nad takmičenjima svih klubova u Evropi. Međutim, stav Crvene zvezde je jasan. Mi ne želimo ništa da radimo, da pregovaramo što nije u skladu sa odlukama UEFA. Sa UEFA imamo izvanredne odnose, želimo da je održavamo i mislimo da je to jedini pravi sportski model, ovo piramidalna organizacija čitave fudbalske organizacije, ovo što praktikuje i promoviše UEFA. Znači, ne interesuje nas nikakva Superliga, do kraja ćemo ostati uz UEFA. Poštovanje. Prvo pitanje... Desi, bre, Stameniću, legenda. Ajde. Odbrana Zvezde je bila jako slaba tokom cele sezone. Da li smatrate da je jedan od razloga ovakvih rezultata što niste uspeli da dovedete kvalitetnije defanzivce, mislim konkretno možda na levog beka, iako sistem nije bio Baharov takav da igra sa bekovima i konkretno štopera, i da li je Điga došao malo kasnije nego što ste i svi izgubili ste možda malo vremena u traženju tog rešenja za odbranu? Pa sigurno da nismo zadovoljni kako je izgledala odbrana, ali možemo da kažemo i da je to možda rezultat čestog menjanja najbolje dane storice, da se ljudi nisu uigrali, upoznali i tako dalje. Međutim, mi smo ovako, kad stavimo na papir, imali veliki broj štopera. Pre svega Dragovića, za koga ne možemo reći da je čovek u godinama, 91. godište, imamo Tiaga Silvu koji je od njega stari 7 godina pa igra na najvišem nivou. Štoperi mogu najduže da igraju. Imamo Dragovića koji smo doveli pre 2 godine i realno zvezdaši su trljali oči, nisu mogli da veruju da je doveden igrač tog rejtinga kao što je Dragović. Doveli smo Spajića koji je bio na spisku igrača koji treba da ide na svetsko prvenstvo u Katar prošle godine u novembru, međutim 5 meseci pre toga je doživio tešku povredu. Očekivali smo da se Spajić brže vrati, on je dete Crvene zvezde, očekivali smo tandem Spajić-Dragović. Oporavak Spajića je trajao mnogo duže nego što smo očekivali. Umeđu vremenu smo dovodili Đigu, jer naš scouting tim na čelu sa Marinom je procenio Đigu kao igrača od najvišeg kvaliteta, potencijala i na kraju krajeva to će se i potvrditi. Mi već sada imamo ozbiljne razgovore oko Đige od nekih francuskih prvoligaša i to će biti jako visok transfer. Điga je prototip modernog, ozbiljnog evropskog štopera. Povredio se, pa zbog toga nije igrao sada
u derbiju, ali sigurno da ima ozbiljnu perspektivu. Situacija oko Glazera, ostaje li, da li se možda Borjan vraća, pošto krenule su priče da će se vratiti u klub posle odlaska trenera? Glazer ostaje sigurno. Sa Glazerom smo prezadovoljni. Mislim da je branio fantastično čitavu jesen. Što se tiče Borjan pozajemljen Slovanu iz Bratislave. Crvena zvezda ga i dalje plaća. Zavisi od Vladana Milovića i od njegove odluke. Izvoli. Doče Ninković, Mondo. Pomenuli ste malo pre kako je Zvezda ove godine bila u Ligi šampiona nikada bolja u odnosu na prethodne dve kada je Vladan Milović vodio ekipu, a sada se on pominje kao jedini kandidat za trenera Zvezde. Da li on treba da postavlja nove temelje, što je uradio prethodni put kada je promovisan u trenera Zvezde, ili treba da nastavi tim putem koji je započet kada je Barak Bahar došao i kada je predstavljen taj trogodišnji plan gde Zvezda treba da bude bliža vrhu evropskih klubova? Pa Milo je, naravno, danas 2023. na pragu smo 2024. sigurno mnogo bolji, iskusniji trener nego 2017. kad je došao u Zvezdu. 6,5-7 godina stariji, mnogo toga prošao, tako da od njega očekujemo stvarno mnogo. Milo je dokazao u tom periodu 2017. do 2019. godine da zna da pravi rezultat realno sa mnogo manje kvaliteta na terenu nego danas što ima na raspolaganju. Znaju se ciljevi Crvene zvezde i Vlada Milović. Sigurno smo to samo onako konstatovali. Znači, mora da bude šampion Srbije, moramo da budemo konkurentni u Evropi, moramo da igramo svake godine grupnu fazu. Kao šampioni znate da imamo samo u avgustu mesecu dve utakmice play-offa iz povlašćenog šešira, što nam garantuje sigurno Ligu Evrope, a favoriti smo i za ulazak u Ligu šampiona. I naravno, pred Milojevićem je zadatak koji smo postavili pred Barakom, afirmacija mladih igrača. Ono što je Barak uradio dobro, a očekujemo od Milojevića da nastavi, znate vrlo dobro da smo u Ligi šampiona imali na terenu po 5 bonus igrača. To Crvena zvezda nikad imala takav kapital i takvo blago. Mi smo u jednom trenutku imali na terenu Mijatovića, Nedeljkovića, Lučića, Stamenića i Đigu. 5 igrača na terenu u Ligi šampiona. Naravno da imamo mnogo interesovanja i mnogo razgovora i očekuje Crvena zvezda u narednom periodu velike prihode od tih igrača. Ono što je sigurno u ovom momentu, pogotovo Mijatović i Nedeljković, nisu na prodaju i to smo jasno rekli svim zainteresovanim klubovima. Još pitanja? Izvoli. Evo, rekli ste da smo mi podizali euforiju, što je tačno. Da li mislite da vam je trebalo da imate drugačiju retoriku da kažete letos da je ovo projekat na 3 godine? Da bude, da Crvena zvezda doći da bude neki mini Leipzig ili mini Salzburg? Ne. Ne da Crvena zvezda vreme. Ne mogu ja pričam o dugoročnim planovima. Narod hoće odmah rezultat. Prosto to je u biti navijača Crvene zvezde, on hoće odmah šampionsku titulu, on hoće odmah da se pobedi Young Boys, on hoće odmah da se plasiramo na proleće. I ja ne mogu da menjam DNK pravih zvezdaša. I kad sam govorio da smo dominantni u Srbiji, da ćemo biti šampioni, da smo odmakli svim klubovima u Srbiji i da nam više nisu konkurencija, pa naravno sam to rekao zato što tako mislim. I to mislim i danas, po svim parametrima. A ovo je samo prolazno vreme danas. Koji je datum danas? 21. decembar. Ovo je samo prolazno vreme. Vidjet ćemo krajem maja da li sam bio u pravu ili nisam. Mnogo smo investirali, nismo potrošili pare kao što zlonamernici pričaju, mi smo investirali novac. Smišljeno i sve ovo rezultat dugogodišnjeg strateškog plana. I tog malog Jovana Mijatovića nisu donele rode, nego je došao kao produkt
ozbiljno osmišljenog sistema. Nas omladinska škola košta godišnje 4 miliona eura da bi nam se pojavio neki Jovan Mijatović. Imamo sreće što se nije pojavio samo jedan, nego što se pojavio Jovan Mijatović i Kosta Nedeljković i Jovan Šljivić i Vladimir Lučić i mali Mesi Maksimović i Veljko Milosavljević i masa bisera koji stvarno imaju ozbiljnu već sada tržišnu vrednost u Evropi. I čujemo i mi priče da li za Šerifa 4 miliona imaju takvog, pa nas je Mijatović koštao 4 miliona. Ali nam nije žao. I nastavit ćemo da uložemo sve više i više u omladinsku školu. Omladinska škola Crvene zvezde je danas jako dobro organizovana na visokom nivou, što su pokazale i ove utakmice koje smo gledali u Ligi šampiona za mlade. Gde smo u velikom broju utakmicu protiv možda klubova koji imaju najbolje organizovane omladinske akademije, pružili jako dobre mečeve. Pre svega protiv Manchester City-a i Leipzig. Pa ne bih govorio, ali imamo pregovore interesovanje za Glazera, za Bukarija, za Olainku, za Krasoa, za Stamenića, za Mirka Ivanića. Imamo ozbiljne ponude i ozbiljne razgovore. Naravno, tržište je to koje određuje ko je na prodaju, ko nije, ali neće biti prodat niko čiji odlazak ugrožava osvajanje šampionske titule. A ubeđeni smo da će pre svega Mijatović i Kosta Nedeljković sledećeg leta i u periodu koji je pred nama vredeti mnogo više nego danas. Mi već imamo ozbiljne ponude za njih i sve smo odbili na njihovo pitanje koliko je njihova cena, rekli smo jednostavno danas nije na prodaji i ne želimo da pričamo o tome. Dan, direktore. Pominje se dolazak Kaja Wagnera, Nemca, levog beka. Kažu da je bio u Beogradu, pa da li on prvo pojačanje Crvene zvezde ove zime? Znate, ja ne volimo da pričamo o imenima koji nisu potpisali. Sigurno da tražimo levog beka, ali sačekat ćemo da novi trener kaže svoje mišljenje o potencijalnim igračima na toj poziciji. Situacija sa Aleksandrom Dragovićem, imali Zvezda želju da ga zadrži bar još 6 meseci? Pa Dragović ima ugovor do juna sledeće godine i sigurno ostaje u klubu. Sigurno. On je kapitan, vođa, ne može da ide nigde. To je to. Ima još pitanja? Hvala vam, vidimo se sutra.